Mesec oktobar je već pri kraju. Akcija 5 litara ulja plus litar gratis je na izmaku, znači traje još koliko do kraja ovog meseca, 10 dana. Od 1. novembra ove godine startuje nova akcija, takozvana zimska akcija, gde uz 5 litara ulja u bilo kom pakovanju, da li litar ili 5, svaki kupac dobija 5 litara tečnosti za šoflešajbnu po najnovijim standardima, to znači to su nove tehnologije koje su po ekološkim zakonima dozvoljene.